Morat ćemo Marfija 24 sata raditi ko obezbeđenje u ukletoj prodavnici igračaka. Javili su nam se, rekli su nam da se ovdje nešto čudno nalazi. Bar se like i subscribe ako ste bar jedno bili u prodavnici igračaka. Mi idemo u kliku. Marfi! A nismo, bre, mislim da i na istom serveru, brate. Ja sam ovdje kod ovih olovki. Gde si ti? Da vidim, ne vidim te, brate, gde si? Evo me, numero jedna, bre, pa tu sam šta. Plašio si mi se, znači mi večeras treba da provedemo noć ovdje i da preživimo, znači preživljamo noć u ukletoj ovoj prodavnici igračaka, a šta mi sad treba da radimo, ja ne znam ništa ovdje. Znači oni su nas zvali na posao, dali nam par i samo rekli budite tu celu noć. Pa pazi, mi smo staff, mi smo obezbeđenje, znači deo smo radnika, možemo da uđemo ovdje. Jel tako? Aj si probao tamo u storage da uđemo, ne? Jo, evo ga! Kaže da odpalimo lampe! Šta je ovo? Ja je nisam ni gasio, brate! Čekaj, šta? Okej, dobro, i šta sad? U, nešto došlo iz šopa, alo, kaže da je nešto došlo iz šopa! Ne, moguće, pa mi smo sad bili, čekaj da vidim! Stani, polako, nemoj, bre, vidi sad! Ajde, plašim se! Nestao je! Nestao je! I otišao storage! Dobro, da mi je otišao, oh my god! Hoćemo da ga julimo! Sad će ga, imamo mu Mustafada da bani, šabani su mu ovdje! E, sad ćemo da mu pokažemo koja je šopa! Evo ga, ovdje vidio sam ga! Možemo da uđemo tu, tu je bio, tu je bio, majke mi je tu bio! Nijeeeen, pazi da ne mora umreš ovo! Bate ga za noge, on će nas da ukleniše, brate, sad ćemo pokažemo koje je obezbeđenje najče na svetu! Jao, ostalo nam još 9 sati da preživljavamo ovdje, znaš? Znači, da preživljavamo 24 sati! Sad je dobro, nego 24, i noć! Šta pričaš, ti... Pa 24 sata ne, nego da. Ma, najjači si ti, dođi dole da ti pokažem gdje odiš. Znači, samo polako, to je obična lutka, sire. Znači, polovimo je glavu i gotovo. Nema više. Jeste, a funny game 1. Jao, noći igrice da igramo. A meni se ne igri igrice. Ma, dobre, funny game za decu kad dođu bre da kupuju, jao. A few moments later. No, ja neću prepa... Evo ga, vidio sam ga. Šta, Three days later. Dobre, ja sam stigao. Jo, uplašio sam se, brate, mnogo sam se uplašio. Pa šta je ovo funny games? Ovo uopšte nije bilo funny, brate. Jo, pao sam. Jo, moramo sad gore da se penjemo, jo. Pazi, ovdje probušeno. I pa kako da idem tu? Ja sam ga odradio, je, znaš? Dobre, moraš po ivicu. Znaš ti ono naše, po ivicu i maricu? Svi se, brate, ljutio sam se na ovog lika sad. Če ga prebijemo kad ga vidimo, ali tako? Znaš kako ima da ga izlomimo, brate? Lutka ima da budiš čerupana, 100%. Jo, vidi, ako padnemo će da si smelje ovu u paštetu, brate. Ovo se pomera! U paštetu idemo. Znači, pusti nek se pomera to 100 puta, u paštetu idemo ako padnemo. Brate, Squid Game. Neeeeee, mamko. Mamko! Kada ja znam kada... Stani. Kad se okrena, idemo. Green. Stao sam. Ja stojim još. Green. Crveno! Green. Vidi, on, kad je meni crveno, tebe je zeleno, brate. Znači, on igra igre. Jo. Ajde, drži. Beži, ružni, vidi. Sad ću facu da mu pijem, brate. Kako? Beži, okreći se ka nama, beži. A ne se okreće, bre. Može da, brate, samo da play tamo. Šta treba da budem ninja ratnik ovdje, ne razumem. Da, ne smijem da umremo, gubimo health kad umremo. Ja ima respawn, umro sam. A few moments later. Ispod, mora da sve da skačeš. Vidiš? Dobro. Kako da se zezno? Ugasi lampu. Idemo. Ja nina koristim lampu, znaš? Idemo, bravo Marfi, bravo. Samo sad da ne završimo negdje da ne treba, jer bi ovo stvarno bilo... Što se nakrivilo, brate? Šta je ovo? Funny game 3.
Opet Roblox Games. Mora da izbjegavaš ovaj, da se popneš na vrh. Get to safe place, brzo mora se popnemo na safe place. 10 minuta imam, ne sekundi, ne minuta. 7 sekundi, ja se penjem skroz gore. Popeo sam se negde, znaš? Sakrio sam se. Čekaj me ja da se popnem. Jo, evo ga dolazi, ruši sve! Alo. Pa kako je ovde onda safe? Kad sam ja na vrh i sad ću da izginem. Jo, juri me, Morfi, Ja sam osto gore, doktor. Pa kad ga ja odlačim od tebe! Jo, srušu mi se blokovi. Sve ruši, Rik. 10 sekundi. 9. Vidi ga, desi ti, alo, desi. Neko, ubiće me, 2 sekunde imam. Ubiće me. Neće da te ubije kod mene, brate. To je to. Doktori. Da si vidio mene, šta je meni radio? Juru me ovde, znači, rastavljaju me na delove. E, čuti. Ko more, morsije. Ju, šta je ovo? Blade sam postao. Ja, uzakucam se ti u radu. Udari glavu u zid, brate. Vadi lampu odmah. Warehouse, this will go to use my flashlight. Nećemo flashlight. Ja, vidio sam ga. Tu je. Sad baš i ne možeš bez svetla. Hajde, pratimo se samo, ne pratimo. Juri me! Tu je! Ubiće me. Juri me. Evo ga. Ali tebe ne, mene ne juri. Juri me. Umro sam. 100% sam umro. Umro sam 100%. Ej, ja ne vidim nikog iza tebe. Ušao me! Stvarno juri, ali me prankuješ. Jurio me, bre, što ti je, bre, Marfi, stvarno što ti je? Brate, ne zezaj se, vidi ga burdušar. A few moments later. A šta ko su ovo 2 puta, mi smo izabrali pogreb? Poklon, aj ti prvi. Evo ja sam, otvara se. I šta smo dobili? Će da umremo. Ne, ništa nismo dobili. Reward smo dobili. Kažem ti da nismo trebali ovde, uradili smo nešto, mora na bagiri. Aj, idemo zajedno. Kako ovo baš i ne ide? Samo vozi, brate, pravo. Ko GTA per... Uj, što sam se izabirao? Kažem ti pravo ja, ti meni pravo, moraš ih da držiš, ja mislim. Ili varam se, jao, nemam pojma šta je bre, čovječe, znači pašću ovde i jao. Znaš koliko je teško, ne smeš da voziš brzo. 3 days later. Jao, spuštam se, kina roller coaster, jej. Jao, evo me, stigao sam. Gde si ti? Kako ti izađem iz ovog? Jao, udarit ćeš me! To je dobre, pa šta me briga što si stao na put gde trebam da prođem? Jao, gde sad? Funny Game 4! Vidi ga, Super Mario, što će da igramo Super Mario? Upao sam, upao sam. Ovo, zdao sam Super Mario, brate. I gledaj sad kad nas bude jurio. Beži. Ja ne mogu da prestignem. Ja sam umro. Ajde, drugi pokušaj, Fluffy, bre. Možemo mi da njega pobegnemo, bre. Moramo, bega. Nisam ni ja vidio ovo! Još jedna bomba, razdeo sam ga, još jedna bi, ja ću preći ovo, znaš? Sam malo padnem, znaš? Sam malo da umrem, približava mi se! Još jedna bomba, razdeo sam ga, još jedna me, znaš? Evo ja ga raznosim, drugi put. Stižem, ovo je preteško, znaš, Marfi? Jeste, boga mi! Ima me negde! Ne znam, gde si, dođi! Ne mogu da pređem, evo, neće, ubio me opet. Prankujem te, opet te prankujem, ali. A few moments later. Nek maže on, bre, šta? Honey drop! Evo ga! Trči, Fluffy, brže. Idi desno, ja ću levo, A mi moramo izgleda da igramo ovo, a ne ono samo pada. Privatu vrata mora da se, dobro, Joj je bio pored nas, mora da se privatu vrata, brate. Pazi, ostalo je jedno polje gde može se priđi, dođu vamo kod mene. Sigurno neće, nadamo se. Oho, neće! Ja sam još na rizik išao, jao! Bravo, doktore, bitno je da smo prošli. Idemo na voz. Ajmo. Evo ga, divi se, jao, vozimo se s vozom, da ću li spadnu iz uz. A few moments later. Djete li spremni, deco, jesmo kapetane! Ko živi u arasu ratno mora, Marfi Bob, kocka lore, Marfi Bob! Lele, evo ga, roli kosteri, a šta sad kad se popnemo ovde? Lele, evo put! Skoči samo i padaj i umiri, brate. Umiri da dole. Nemoj na glavu samo da mi padneš, molim. Pa padaju svi komadi. Gde si? Evo me, ovdje sam. Nemoj na glavu će da me ubiješ, to je to. I sve je popadala. Pogledaj šta piše Final Game, Final Boss Game. Final Game. I mora ga ubijem, uzimaj bazuku, sad ćemo pokažemo. Evo je bazuka, ubi ga. Putujem u noge moraš, u noge. K
gađam ga u noge, ubiće me, gađam ga u noge, ubiće me, laseri me, pucaju, laseri me, jao, lele, majko, lele, majko. Pa ili imam neki speed boost, bre, brate, bili, šta je ovo, bre? Šta je ovo, ubi mu, jedna noga otišla, jedna noga ode, sad će i druga, jao, ne smeš ovo ljubičasto, staješ, gubiš život. 3 days later. Jao, malo mu je stala, naš koliko malo health, još je health. To je to, ubio se, ubio se. To je to, ubili smo ga. Najče, a sam si gubio. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.